drugari, dobrodošli u novi video Fide ribolova na Savi u Šapcu. Ja sam danas počeo ribolov kao i obično oko 3 ujutru. Bilo je baš dosta akcije, znači riba je bila, iskreno nisam očekivao da će biti toliko baš aktivna. Ja sam imao jedno 2 sata gdje bukvalno sam se umorio riba za ribom na par minuta, bukvalno je dolazila na jedan na drugi štap. Znači akcije je bilo dosta, to je bilo jedno 2,5 sata i onda je riba odjednom stala. Ništa se više nije dešavalo. Evo sada sviće, polako sunce izlazi, sada je 7 sati. Ja sam mislio da ostanem do nekih 10, ali ne vredi me, tek sad me je žena podsjetila da danas imam roditeljski sastanak, tako da ću morati da završavam ovaj ribolov sada, da iskreno umoran sam i neispavan. Pogledajte video, ja sam snimio dosta akcija, ali neću baš sad sve, mislim to je sve bilo u toku noći, izdvojit ću par udaraca i to je to. Vidite i na kraju, znači bilo je dosta babuške i imao sam i jednu veliku, čak sam mislio da je šaran, tek dok nisam ubacio je u mredov, znači nisam uopšte znao da je babuška. Znači ja mislim da mi je to najveća babuška koju sam do sad upecao. Još je, mada je to bilo noćas, ni ja još uvijek nisam izvadio, nisam video zapravo tačno kolika je. Imao sam i 2 šarana. Pogledajte, nadam se da će vam se svidjeti ovaj video. Bilo je jako lepo, žao mi je što ne mogu da ostanem duže, ali dobro, drugi put. Vi nemojte zaboraviti da ostavite like i komentar na ovaj video. Hvala vam što pratite moje videe i moj kanal i što podržavate moj rad. Tako da sad pogledajte malo akcije i vidimo se na kraju videa. Pozdrav! Što se tiče hrane, ja sam ovdje sad ponio samo kesu da bih vam pokazao šta sam danas koristio od hrane, pošto sam hranu napravio u kući. U principu Van den Eyde preporučuje da se ove hrane prave bar neka 3 sata pre ribolova, zatim da se dovrše na vodi. Ja sam ovu hranu napravio nekih 5 sati pre ribolova, možda i 6, nije bitno. Uglavnom koristio sam High Pro Method Mix 1 kg, također Van den Eyde Super Carp jagoda 1 kg i Van den Eyde aditiv Tutti Frutti. U hranu sam dodao malo i melegovih peleta, također jagoda, i jednu konzervu šećerca. Danas sam pecao različite sisteme na moja 2 štapa. Na jednom sam pecao moj standardni sistem sa kaveznom hranjelicom, predvez 40 cm, udica Gamakatsu A1 Team Feeder, Carp Feeder broj 10. Na drugom štapu sam pecao sa Method hranjelicom. Hranjelicu sam koristio Formaxovu Elegance, predvez 12 cm i udica je također Gamakatsu A1 Team Feeder, s tim što sam stavio silikonski trn. Na trn sam pecao prvo u startu sa SBS-ovim pop-upicama 10 mm ananas. Dipovao sam sa također njihovim dipom od ananasa. Dodavao sam na hranu Haldorado Attractor, isto ananas. Tu sam imao neka
3-4 udarca gdje sam bukvalno svaki omašio. Da li sam zakasnio ili riba je bila sitnija i jednostavno je samo uvukla mamac, nije uspjela da se zakači na udicu, tako da ja mislim jedno 4 vezana sam imao ta promašaja gdje štap bukvalno odigne se i odmah odreagujem, tu sam bio pored štapova, ali jednostavno riba nijednom nije bila tu na udici. Kasnije sam promenio pecao sam na M1 10 i 14 mm. Promenio sam i udicu, stavio sam Ovner iz Seama šesticu sa okcetom, znači za šaranska. Tu sam pecao na dlaku. Prvo sam krenuo sa jednom pop-up M1 14 mm, zatim sam mešao ananas i M1 pola M1 i jedna cela ananas. Imao sam i na to sam imao na ove pop-upove sam imao neke 2-3 ribe, ali u principu je sve dolazilo na šećerac. Šećerac sam također prelio sa ananas dipom i to je to. A da, danas nisam probao, ali hoću u nekim narednim ribolovima. Ovo mi je, ja sam ovo još letos uzeo, ali nijednom nisam probao ove apterse, med i tiger. Mada ovaj tiger ne mogu da opišem kako miriše, znači ovo je čokolada, baš sjajno miriše, tako da probat ću u nekim narednim ribolovima i ovo. Oni su od 7 do 9 mm izmiješano unutra, tako da to je to. Znači samo što sam zabacio štap. Znači minut nije prošao. Ma kakav minut? 20 sekundi. Evo kolika vavuška. Vadim drugi štap. Kada pogledam u ovaj, valjda neće, mislim, nema 10 sekundi, evo nije ni hrana ispala. Već je riba udarila. Evo kako izgleda hrana. Znači, baš je bogata, ima svega. A miris, strava. Vrhunski miris. Što bi Žaga rekao, mirisi moje mladosti. Eto. A ovo koliko je jak, dalje moguće. Mali šaran, ali jak. Znači neumoran je, ne mogu da verujem. Lep šarančić, ali znači koliko je jak, nije realno da ne može da se izmori. Znači ovo nije ljudi realno. Ja sam se već umorio. Znači
samo što sam zabacio, bukvalno ne mogu da... Evo, ovo je jedna lepa riba, sad ne vidim još uvijek šta je. Ovo je šaran. Znači, nije bilo 30 sekundi, nije bilo zabačeno i samo što sam izvadio ribu na ovaj štap i zabacim i dobijam na drugi štap ribu i nisam uspio još hranu da stavim u hranilicu, već je udarila riba na ovaj štap. Znači nije realno koliko riba radi. Eto. I ovaj šaran je manji, ali je izuzetno borben. Da li je moguće? Ajde, Roki, ne mogu više. Zaboli me ruka od štapa da biste mogli da vidite. Da vidite sve lepo. Ajde, molim te. Dosta je bilo. Oba, bravo, mali. Evo, momčine, kako se čovjek bori nije realno. Ej. To je to za današnji ribolov. Ako sam dobro izbrojao, znači to je bilo 17 babuški i 2 šarana i 1 deverika. Strašan ribolov za, kažem, bukvalno samo 2,5 sata, znači što je riba bila aktivna. Zatim je bukvalno ništa nije dešavalo, bacao sam i češće i sve i hranio i puštao i duže, čak i 15 minuta sam puštao da li će se nešto desiti na jednom štapu, drugi sam bacao češće.
jednostavno ništa se ne dešava, ali ja svakako moram da idem, iako sam mislio da ostanem danas bar do nekih 10 sati da otpecam, jer mislim da će riba krenuti od oko 8 sati, da će ponovo biti aktivna, tako da ne vredi, to je to za danas. Ja ću snimiti u narednih, ne znam, do 10 dana, bar još 2 videa. Snimit ću jedan popodnevni i čekat ću pun mesec kad ću doći na jedan noćni, i to bi bilo to, ja mislim, za ovu godinu, a onda posle toga očekujte jedan specijal gde će biti nekih poklona pred Novu godinu, a možda i jedan dobar video baš 1. januara, ali o tom potom to ćemo vidjeti. Hvala vam još jednom što pratite moj ribolov i gledate ove moje videe. Moj kanal je u zadnjih 5 dana bukvalno eksplodirao, znači oko 75.000 pregleda sam imao u zadnjih 5 dana, a u proteklih godinu i mjesec dana od kad sam počeo celu ovu priču, prvenstveno na poslu o Aljasci, imao sam 125.000 pregleda sve ukupno, znači za 13 mjeseci. Evo sad sam za 5 dana 75.000 pregleda, mada je 70.000 pregleda, sve su to videi o poslu na Aljasci. Svaki vaš like, svaki vaš komentar pomaže u promociji mojih videa o ribolovu. Ja stvarno želim da imam publiku za obe teme, tako da samo mi vi možete pomoći. Tako da ostavite like i komentar i vidimo se drugi put. Bistro!